Zekora, za sve sam ja kriva. Da mi nisi pomagala da dođem do Mahovine, ne bi dobila močvarnu groznicu. Tako mi je žao. Fluttershy, ti nisi kriva za to. Ko zna zašto mi se ovo desilo? Odbijam da to prihvatim. Neko ti sigurno može pomoći. Au, znam za moćnu vidarku koja rane leči, ali o njoj znam sve iz tuđih reči. Tajanstvena pod maskom uvek krije lice, izlečit će sve od kašlja do groznice. Šta se sa njom desilo, niko to još ne zna. Nestade bez traga tajanstvena i oprezna. Mystical Mask, naravno! Roditelji su mi pričali o njoj kad god sam bila bolesna. Mit o njenim očima mnoge priče broji, nije samo legenda, mislim da postoji. Ako ona može da te izleči, ja ću je pronaći. A znam i ko može da nam pomogne. Twilight! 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 Oh, izvini što smetam, ali da li ti to kuvaš? Da, Spike i ja se takmičimo. Moji zalogajčići od Karfiola su bolji od njenih kolača od krompira. Drago mi je što si došla, Fluttershy, jer nam treba objektivno mišljenje o ovome. Oba su ukusna, ali Zekora je bolesna, nema leka, ja sam kriva, može je izlečiti samo Mystical Mask, pomozi mi da je nađe. Pa šta je bolje, zalogajčići od Karfiola, zar ne? To je posljednja knjiga o drevnim ponijima, a nema ni reči o Mystical Mask. Proverili smo proširena izdanja? Da, i knjige o retkim bolestima, knjige o retkim biljkama i sve o močvarnim biljkama. Pa, možda moramo da pročitamo sve knjige u biblioteci, ali ja znam, mi ćemo je pronaći. Još jedan ćorsokak. Da li si našla nešto, Twilight? Twilight? Nebesa, da li si dobro? Dobro sam. Fluttershy, znaš da želim da pomognem Zekori, ali mislim da će nam najbolje biti da se naspavamo. Ovdje smo već satima. O, tako mi je žao. Nisam znala da je ovako kasno. Nema problema, doneću ti jastuki. O, ne. Ti moraš da spavaš. Ja neću stati dok Zekora ne ozdravi. Razumem kako se osjećaš, ali ipak mislim da ćemo imati više sreće ujutru. Obećaj mi da ćeš se uskoro odmoriti. Laku noć, Fluttershy. Tiganj od livenog gvožđa. Teflonski tiganj! Kakva je to vika, devojke? Izvini, ali shvatila sam koji je Mystical Mask. Stvarno? Trebalo je samo da povežem knjigu o maskama sa knjigom o drevnim ekvestrijskim vidarima i da ih prevedem sa staroponijevskog i shvatila sam. Zekora je u pravu. Mystical Mask nije samo legenda. Mystical Mask je Mage Meadowbrook! Drevna proročica iz Hayseed močvare. Proučavali smo ju u Celestijinoj školi. Sigurna si? Potpuno! Mage Meadowbrook nije bila samo proročica, bila je i vidarka. A tada su vidari nosili maske da se ne bi razbolili. Fluttershy, ponosna sam na tebe što si istraživala i uspela sve to da pronađeš. Ali Meadowbrook je živjela jako davno i zar nije nestala? Ali ako odemo do Hayseed močvare, možda ćemo naći nešto što je ostavila, nešto što će nas odvesti do leka. Nemamo mnogo šanse, ali verovatno je moguće. Moramo da probamo. Isplanirala sam naš put. Obići ćemo Zekoru i onda... Čekaj. Krećemo odmah. Naravno. Svakog trenutka Zekora iskašljava sve više i više mehurića. Ali Fluttershy, ti nisi spavala, a put je stvarno dug. Nećeš me odgovoriti od ovoga, Twilight. Nemamo vremena za gubljenje. Možemo li bar prvo da doručkujemo? Ponela sam zalogajčiće od Karfiola. Nema kolača od krompira? Ja, pojeo sam ih. U stvari, bili su stvarno dobri.